svega, direktora srednje škola, rekla bih da su sve naše srednje škole dobre. I volimo to da kažemo, mi svi direktori odlično sarađujemo i smatramo da jedni drugima kao škola nismo konkurencije. Gimnazija je različit tip škole od srednjih stručnih škola. Srednje stručne škole naše gradske takođe su različiti tipovi škola i u tom smislu primaju različite učenike. Deca se interesuju za različite stvari i u tom smislu takođe će svako od učenika osmog razreda izabrati školu koja mu odgovara prema njegovim sposobnostima, afinitetima, željama, planovima za studije i za buduće zanimanje. Novina je u srednjoj stručnoj školi i mislim da je to dobro i čak mislim da je i poželjno, evo kod nas, znači na pauzi je jedan smer, dozvolili smo da se uvedu dva odeljenja društveno-jezičkog smera, srednja stručna škola dobija novi smer, mlekarska škola dr. Obren Bejić takođe. To govori o tome koliko pratimo trendove među učenicima osmog razreda i koliko zapravo želimo da izađemo u susret i učenicima i roditeljima, nudeći neke nove mogućnosti. I zašto da ne? Poći ću od moje škole, da ne pričamo o drugim školama, poći ću od naše gimnazije. Mi smo tri godine, imamo već tri generacije ovog odeljenja za audiovizualne i scenske umetnosti. To odeljenje već ima, znači, skoro 60 učenika koji će se iznedriti iz ove škole i krenuti na studije. Neki od njih će se opredeliti, mi već imamo učenika koji je položio prijemni ispit na Fakultetu savremenih umetnosti. Nekoliko njih sada se iz trećeg razreda priprema za polaganje prijemnog ispita na Fakultetu dramskih umetnosti za glumu ili za režiju. Neki od njih će krenuti tim putem, neki od njih će krenuti možda ka nekim društvenim naukama, ali želja nam je da ta deca kad završe fakultet se vrate u Pirot, da svojim radom obogaćuju naše duhovne i kulturne sadržaje. A također smo svesni toga da je već skoro 60 učenika veliki broj onih koji će se vratiti i ne bismo volili ni da dođe ni do preterivanja u tom smislu gde će se zaposliti svi ti mladi ljudi kad se budu vratili u tim nekim, da kažem, duhovnim, kulturnim sferama. A želje nam je da dođu, da se vrate u rodni grad. Zbog toga moramo da vodimo računa i o tome, društveni jezički smer pruža malo širu sliku kad je u pitanju obrazovanja od smera za audiovizualne i scenske umetnosti. Zbog toga smo tako odlučili. Verujem da se kolege iz drugih škola tako rukovode kada odabiraju smerove koje će uvesti za određenu školsku godinu i mislim da su se time rukovodili i u srednjoj stručnoj školi, u mekarskoj školi. Tehnička škola takođe je konstantno svake godine uspešno popuni skoro sva mesta, vi sami znate. Ekonomska škola isto, smer su uveli novi prošle godine i treba pružiti šansu, dakle, svakom smeru novom koji se pojavi.